Ljudi, danas igramo nešto mnogo ludo, sa mnom su tu SERBIAN. Ja. Kako tvoj pozdrav veš? Ja. I Insane. I... Smo rekli to ne gaš. Ronaldinho. Ne možeš se uđe. A majstor vajda sad popravio bravu. Ne možeš se uđe, ne možeš se uđe. A ovdje? Ne može. Nemoj tako naglo se okrećeš, polako. Pa polako se okrećem, šta sereš? No. Idi, okreni levo. A šta škripa ovo Čekaj, bre? a ti mora da pričaš na telefon sad. Ne mora da se priča na telefon. Zovi taksi bre, idemo kući. Halo? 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 Jok, nema nikog. Ovo su one vesele djevojke na telefonu. Kako kaže Bogdan, mi smo vesele Djevojke. 777000. Gledaj ga. Čekaj, ajde Bogdan ti se. Ja da nastavim. Ajde. Pa i sad ovo. Nemoj. Ne okreći se. Ne okreći tako brzo. Hoću svetlo da gledam. Čekaj bre, hoću da pojedem sjelicu. Vidi ovo. Viš ti koliko je sati? 23:59. Sad je 18:12. Nije, i kod nas je 23:59. 23:59 i kod nas. A zašto gledamo pat? Sjećaš onaj film kad smo gledali i isto vrijeme bio u filmu? Da, Kad pogledali ono 3:33. sad, da. 3:33. Šta je bre ovo? Pa gasi bre. Čekaj, šta je ovo bilo? Gledam u pod! Nešto upao. Neko dete. Ček. Neko stinji. Neko stinji. Ma čovječe, ti igrao horor bre. Ja ne bi išao tamo. Dugovi! Evo voda, se čuje, kako da se Ti meni ne bi piše? išao tamo, pa kako da ideš kad zatvorena vrata? Sad ću ja da ih otvorim. Ripi tamo bre. Ja bih razvalio. Insane, hoćeš ti da Otvorila se vrata. Paco vidi bre. Bubašar. Evo! Ja? A baš na najteži deo, ja? Ne! Ti Bubašar. pacovi ja ne smijem da gledam. A ja ne smem. Ljudi. Šta ovo škripi bre? Ko je prdno sad? Aha. Niko je prdno. Aha. Ne smijem da se okrenem, ljudi. Je li ovo dete? Ali ovdje neko ima? Dete rođeno na carski rez. Aha. Ja? Jovane, jesi ti? Ne smijem. Jovane! Otvori na vrata i izeš kure. Čekaj! Bubaš ove, vrat. Glupost, vrat. Nemo da plaćeš bre, sad ću ti donesem lažu. Idi u No, bre. beži bre. Šta ti je bojo? Si susu, a? Polako, brate. Čekaj, moram pijem vodu. Bože me se čuje. Dođi, u redu, bit će. Ljubim čao. Igrat ćemo Minecraft. Čukat ćemo za nešto što ima puno boje. Igramo Bojanku. Alo, majstorice. Ovako. A, majstor. A treba da ga isproba. Mislim, Mercedesa. Išao sam zavaljen. Skoči na njega majstorica. A piče ko pesteče. Ovak. Ajde, dođi vamo. Došla tetka. Majstorice. Di pobegla dete, lud. Smiješ da uđeš unutra? Vrate ovdje. Opa, Imamo lampion. nije bre kaki lampion. Svetlo. O, bubašar bez sve meće ovdje. Evo već se šolja tu. Ovdje imaju... Zaključala nas majket. Familije... A šta ima iza nas, šta ima iza nas? Što je ovo? Bubreg! Bubreg ima usta. Dete bre neko. A to ono plakalo. Možda bi usilovali. O de bre, ovo ne treba igrati. Šta je bre ovo? Nemoj primiriš, slučajno. Jesi vidio da... A?
Beži u kardu, u kardu! Pa ti da ne mogu skočit! Uđi Navuci bre! zavesu! Popi vode! Navuci zavesu! Ne, neće ništa da nam radi. Ej, alo, čuti bre, će nas izdaš. S bubregu! A smo ne pogrešno ogledalo, da vidimo kakvi smo. Nemoj ugledalo, slušaj. Ne okreći se, ne okreći se. Neću se okrenem, ali sam lud bre. Krene da ti juri bubrek. Aj sad tamo. Ja ću ovdje, dobro. Jo, sad ne okreći. Ja mislim da je ovo dovoljno. Ja mislim da ovo, kad sam vidio... Sestru joj poljubim među noge. Ne, znaš šta je bilo? Kad sam vidio, kad si se okrenuo, kad sam vidio čist mrak. Znači, tačno sam imao osjećaj da će nešto da skoči. Ja nisam imao. Jarko, sad ću upali svjetlo opet. Ja se usro živim, brate. Okej, ovdje ćemo Gasi ovo, molim. Ne igramo više ovo. Veliki pozdrav za sve vas, nadam se svi do klipa kao salaš. Zivoj umro. Alo, SERBIAN. Ajde, vidimo Ja sam se sad. uznojio, evo, pogledao. Ćao! Pogledaj ovo, ja sam i cijeli, pokazujem da sam se uznojio. Pogledaj ovo. To su te horor igre. Da, uživajte, veliki pozdrav. I... Peace!